Prosečna cena litra dizela na benzinskim stanicama u Srbiji u periodu od 20. januara do 3. februara smanjena je za 1,02 dinara, a benzina za 0,35 dinara, pokazuju statistički podaci Udruženja naftnih kompanija Srbije. Trend pada cena goriva i u Srbiji i u zemljama u okruženju zadržan je i ove nedelje, a Srbija je i dalje u samom vrhu na listi cena dizela i tečnog naftnog gasa, dok je kada je cena benzina u pitanju malo iznad regionalnog proseka. Udeo fiskalnih obaveza u prosečnoj maloprodajnoj ceni benzina u Srbiji je 56%, u ceni dizela 53,6% i ceni tečnog naftnog gasa 46,7%. Udruženje naftnih kompanija saopštava da pored fiskalnih obaveza u koje spadaju akciza, naknada za formiranje obaveznih rezervi, naknada za unapređenje energetske efikasnosti i PDV, proizvođači i trgovci derivatima nafte u Srbiji imaju obavezu da za svaki litar goriva koji stave na tržište plate i naknadu za markiranje goriva i naknadu za monitoring kvaliteta goriva.